Konkurencija bila jaka, doduše ne toliko kao ranijih godina, ali opet zadaci su bili vrlo ozbiljni. Dakle, prišlo se veoma ozbiljno konkretno rešavanju testa i u toj jakoj konkurenciji rezultati jednostavno nisu izostali. E sada, što se tiče prethodnog pripremnog perioda, radili smo, pripremali smo se, dakle, unazad nekoliko meseci. Deca su zaista sa puno žara izgarala, spremala se, radila zadatke, tražila nova znanja i eto, uspeli smo, dakle, da obezbedimo od 4 ukupno učenika koji su učestvovali, jedna učenica, konkretno Čalić Jovana, je obezbedila plasman za republičko takmičenje iz elektronike. A što se tiče drugog predmeta, u pitanju je energetska elektronika, učestvovalo je takođe 4, dvoje učenika je obezbedilo plasman, to su, dakle, Dimitrije i Kristina.